Gradska opština Mladenovac i Sportski savez u saradnji sa košarkaškim klubom Mladenovca organizuju košarkaški klub pre svega za devojke. Evo danas član gradskog veća zadužen za sport u Mladenovcu Goran Spasojević, jedna sjajna manifestacija i dosta devojčica uzrasta od 1. do 4. i 5. do 8. Da, dobar dan, pre svega pozdrav vama i vašim gledocima. Želim da kažem da ovo nije manifestacija, ovo je jedan pokret koji predvodi Marina Maljković i koji će dati, nadam se, izuzetne rezultate, bar kod nas u Mladenu ceo polete, za mene veliko iznenađenje, a moram i da kažem za ljude koji vode ovaj pokret i koji se bave samom organizacijom, da su prezadovoljni odzivom Mladenovčana, a podsjetiću da danas imamo i rekreativnu nastavu, imamo određene ispite u školama, znači tek sada se očekuje priliv dece i priliv roditelja. To je nešto što je potpuno iznenadilo sve nas. Ovo pokazuje samo da smo apsolutno bili u pravu kada smo razmišljali na tu temu da treba omogućiti pokretu Marina Maljkovića. Znamo svi ko je Marina Maljković i ne treba ponavljati, zaista jedan sjajan stručnjak u ženskoj košarci koji je postigao fantastične rezultate, najbolje možda i rezultate u obzirom na okolnosti u kojima je radila, najbolje rezultate u svetu. Želi pre svega da promoviše žensku košarku i želi da taj pokret postane nešto što će proizvesti veliki broj tih talenata i košarkaša na našim prostorima. Ono što je jako važno da kažemo zbog roditelja i zbog svih, da je ovaj pokret i da dolaskom dece u ovaj pokret i sada u košarkaški klub na ove treninge je apsolutno besplatan i da smo mi u saradnji sa Sportskim savezom gradska opština prepoznala da veliki broj talentovane dece, nažalost, u našem gradu ima problem sa plaćanjem tih kotizacija i članarina i objektivno dolazimo u situaciju da izuzetno talentovana deca zbog finansijske situacije svoje porodice nisu u mogućnosti da to pokažu, da naprave dobre rezultate i ovo je jedan, mogu slobodno da kažem, od primera koji će sigurno potvrditi sve ovo o čemu smo govorili. Naš zadatak je da to prepoznamo, naš zadatak je da što veći broj dece vratimo u sportski centar i u klubove i ovakve pokrete, ne bili smo prevazišli tu vrstu problema i da naravno samo kroz te sjajne rezultate i kroz tu dobru decu možemo da dobijemo nazad uloženo i kao grad i kao organizacija. Zato smo se opredelili da svoj deci, nadam se da ćemo to uraditi u drugim klubovima i u drugim sportovima, omogućiti svoj deci da besplatno dolaze na te treninge. A pogledajte danas samo ovde, evo ja, a i vi dugo pratite sport, siguran sam u to. Pogledajte samo... Niko ženske dece baš i nema. Nema. Oko toga kad devojčice u pitanju. Nije bilo, to je jedna stvar. A pogledajte samo ove treninge i ove vežbe koje oni danas pokazuju. Ovo je nešto sjajno. Zaista se nadam da će deca ovo prihvatiti na najbolji mogući način, da kad dođemo u onu fazu, znate, da pravimo određene selekcije, da će mali broj njih odustati. Najvažnije je da se ona bave sportom, da budu zdrava, da znaju, da nauče da pobeđuju, da nauče da gube, da nauče da se na timski rad, da se kroz tim ostvaraju najbolji rezultati, a onda se i kroz taj timski rad najbolje i profilišu najbolji talenti, na taj način afirmišemo i sport i košarku i naš grad i sve ono što je bitno za sve nas. Zato sam ja danas zaista izuzetno srećan, pre svega zbog ovolikog broja. Srećan sam zato što je projekat Marine Maljković jedan od retkih projekata, evo kažem, možda smo među prvima i u Beogradu i u Srbiji. Tako da, eto, Mladenovac polako, ali sigurno postaje sportski grad, možda i centar razvoja sporta u ovom regionu, to je sigurno u ovom regionu, a možda i šire. Na nama je samo da to prepoznajemo, da pravimo ambijent i stvaramo uslove da ta deca mogu da se bave sportom i siguran sam da ćemo od ovoga svi imati izuzetno velike koristi. Hvala. Hvala vama. Sa nama je Ilija Kovačić iz pokreta Marine Maljković, inače koordinator, kolega, novinar već godinama, boga mi i košarkaš, jedna lepa akcija, a bit će i u buduće mnogo devojčica danas u Mladenovcu u hali sportskog centra. Jeste, evo, prvi trening koji organizujemo ovde, besplatni treninzi za devojčice osnovnoškolskog uzrasta,
Dosta devojčica se pojavilo prvog dana, dakle 26 devojčica imamo na ovom prvom treningu i verujemo da će biti odziv. Danas ove koje su u osmom razredu, one danas imaju polaganje nekih prijemnih. Doći malo kasnije. Da, u svakom slučaju jedna jako lepa inicijativa Marine Maljković koja se širi po Beogradu, širi se i po Srbiji. Ovo je 13. lokacija na kojoj sprovodimo... U Srbiji, da. Da, koju sprovodimo... U Srbiji i jako nam je drago da sve veći broj devojčica se priključuje ovoj inicijativi i verujemo da će biti zaista dosta devojčica ovde koje će besplatno trenirati košarku. To znači da će biti u narednom periodu? Da, ovo nije nešto što se dešava sad, ovo će se dešavati stalno. Mi na nedeljnom nivou održimo više od 40 treninga. Imamo sa ovim brojem sada 600 devojčica koje svako nedeljno treniraju košarku i ono što takođe treba istaći da mi nismo klub, mi se ne takmičimo, osnovni cilj pokreta za žensku košarku je promocija ženske košarke, aktivacija devojčica da krenu da treniraju, da razumeju koliko je za njihovo zdravlje i za njihov razvoj bitno da se bave sportom. Takođe, skloniti ih sa ulice u krajnjoj liniji, to je... Tako je, takođe brinemo i da imaju dobre ocene u školi, jer je to jedan od osnova da bi se uspešno treniralo. Nemamo neku ambiciju da sve one moraju da postanu vrhunske košarkašice, ali smo uspeli ako sve one postanu vrhunski ljudi, to je, mislim, naš najveći cilj i najbolji rezultat. Hvala vam. Hvala vam. Ognjen Đukić, predsednik košarkaškog kluba Mladenovac, danas malo i ulozi trenera, bilo je predviđeno da se trenira u maloj sali, međutim veliki broj dece je ipak primoralo da se iskoristi i velika, a nešto kasnije i mala sala. Pa jeste, okupili smo se danas da podržimo pre svega mi kao košarkaški klub taj projekat Marine Maljković, saradnji sa košarkaškim klubom je Marina i počela projekat ovde. Iskreno nismo očekivali ovakav odziv devojčica. Super je što se ovo desilo. Da, nemamo ni osmi razred danas, imaju polaganje prijemnih ispita, probnih. Pa jeste, nisam to znao, ali u suštini jako pozitivno je sve ovo što se desilo danas i nadamo se da će biti još više dece i da devojčice imaju neki više sportova za trenirati. Da kažemo da putem portala InfoM najavimo da će idući vikend biti ovakav i možda čak i bolji, s obzirom da će još devojčica saznati, a neće biti ni ovog pripremnog prijemnog ispita. Naravno. Ovaj vikend je probni, sledeće nedelje krećemo, mislim, krenuli smo i sad sa treninzima, od sledeće nedelje će to biti i valjda masovnije i bit će dosta ljudi, više devojčica će biti upoznato, krenut ćemo po školama da obavestimo sve profesore i devojčice, da što više njih dođe, da se bave sportom i... Znači, u budućnosti možemo očekivati malo aktivniji rad ženskog košarkaškog kluba Mladenovac, tim pre što će taj deo posla voditi Sara Sinđelić, koja je nekad igra. Sara je, neće biti ženski košarkaški klub za sad, ovaj pokret je u suštini Marinin i cela je priča da pokrenemo žensku košarku u Mladenovcu. Marina je ustupila, nije ustupila, nego u suštini sa njom smo pokušali da napravimo celu priču i pokušat ćemo da devojčicama usadimo u svest da treba se bave sportom, košarkom i pre svega zdravom nekom stvari u ovom vremenu. Hvala. Hvala vam. Hvala.